pozvali, inače se zove Satu, koja je toliko svim srcem bila uz nas. Ona se oblačila potpuno isto kao i mi u crveno, u našim bojama, imala je po kolima naše zastave, slušala je non stop naš disk sa svim verzijama pesme Molitva, tako da ovom prilikom je puno pozdravljamo, iako čuje, iako ne čuje. We love you. Jelga, volimo te stvarno.